Pomože Bog, dragi gledaoci, evo i s nama je gospodin Ljubomir Stefanović, glavni odgovorni urednik Slavija Info. Pomože Bog, Ljubo. Bog ti pomogao, Dejane. Evo ti si, Ljubo, bio kao novinar, kao publika na suđenju Dejanu Meriloviću, što ga je firma Starting optužila da je im ukaljao ugled zbog svog stava o nastrešnici, odnosno umešanosti moguće te firme slučaj nastrešnice u Novom Sadu. Sramota je, iskreno da ti kažem, sramota me što sam uopšte ovome pristupao. Prvo od ulaza u sud, pa nadalje. Od toga da smo došli u takvu situaciju da firma koja je odgovorna za 16 mrtvih ljudi u padu Nastrešice, da ona tuži bilo koga za uvredu i čast, a ovaj sud usvaja tužbe od takve firme. Ja sad razumem da to je pravno moguće, da je to legalno, legitimno, sigurno nije. I to je jedna velika sramota. Druga stvar koju sam vidio, nije to jedina firma koja ima leševe iza sebe. Pored nas gore sad kad smo došli i Veselin od Bačve tuži kapetana policije Zdravka Rajevića. Tako da smo danas doživjeli u situaciji da firme koje su odgovorne za smrt ljudi i osoba koja je umešana u zločin na Senjaku, koji su čoveka ubacili u bure, da oni tuže bilo koga za uvredu, časti i klevetu ili šta god. Ja mislim da ovo u istoriji pravosuđa da nije zabeleženo. Da Veselin Milić i Starting i takvi slučajevi da oni tuže bilo koga. Ja mislim da ovo nikada nije bilo. Evo kako vam izgleda sud. Žao mi je što niste i unutra snimili da vidite kako izgledaju oni pozivi. Da oni tuže bilo koga i sud usvaja tužbe od njih. Stvarno sramota. I drago mi je kako je izneo odbranu Dejan Mirović i to da je rekao da nema mirenja, ja sam dodao, ne znam koliko će preneti, normalno nema mirenja sa ubicama. Ljudi bre odgovorni za živote ljudi, em im nije određen pritvor, em su svi na slobodi, em još oni sad kao traže neku pravdu, još neko od njih kleveta. Pa nije niko od nas tamo ljuljao Nastrešicu, a padne, nego su oni nestručno rekonstruisali. Stvarno sramota. Sramota i drago mi je da će ući u sudski postupak i ubeđen sam da će uz pomoć advokata Ninića da će dokazati o kakvoj se firmi radi i nadam se da će dokazati ko su pravi vlasnici i ko zna još zašto su sve oni odgovorni. U suštini, da se ovo nije desilo ne bi se ni znalo. A kako komentarišete da mediji o ovakvim slučajevima, suđenjima? Kakvi mediji, Dejane, ajde, u medijima smo i ti i ja, kakvi mediji? Ovo je dao milijarde evra za medije. Dao 1,5 milijardu evra za N1, Novu S, dao 600 miliona evra za prenos Premier lige, to ti je 2 milijarde i 100. Dao 200 miliona evra onda Kopernikusu za kupovinu B92 i prve. 180 koliko je bilo miliona evra, to ti je već 2 milijarde i 300 miliona. Koliko je on para? Koliko ti mediji, koliko dnevno samo troše na izgubljene sporove? Pogledajte Palatu pravde, gore drugi sprat. U svakoj sudnici u toku dana gube na desetine hiljada evra na sudskim sporovima ti mediji koji zastupaju režim. Koji mediji? Nema ovde više ništa. Ovo što je preostalo na društvenim mrežama i to nam je što se tiče medija. Kakvi mediji? Uložio sve da predstavi ovde Potemkinova sela. Kapira da je sve u najboljem redu. Ko da prenese? Ko da prenese? Sve poslušnici, budžetski zavisnici. Gospodine Stefanoviću, hvala vam što ste dali izjavu. Hvala i vam.